rekao sam Zanđelo. Aha, dobar je. Slobo, da li si pronašao kompromitujući materijal Kini nekad? Brat, daj ostavite me na miru. Šta se prozove pod kompromitujući materijal? Seksi poruka s drugim, seksi snima, golotinja neka ovo. Nikad. Niki, makar i preko kuma, ako bi to bilo neophodno za očuvanje vezi sa Slobom. Naravno. Idemo. Da, šanse, nikada ne bih naudila nikome, ne bih nikada. Ti nemaš dole, gledaš? Kako sam, onaj koji... Evo ga, prvi gost. Pozve se on, Anitelja, sve, da se udruži, da glasa iza njega. Da uopšte ne budemo zajedni. Svekli se samo zadovoljavaju. Joj, slove, prizvali. Ne, što smo sami. Tu ćemo. Svika bume i sebi. Koja ti se učestnica zadruge stvarno najviše dopada? Aj sad. Nena. Bolje da popijemo. Aj, kako car, evo me da vera! Šta, isto ti je kako, hoćeš da povratiš i zadruge?